Merkator centar Beograd je osmislio ovaj vikend i video sam reklamu kao teniski vikend, sigurno u sklopu završnih dana Australijan Opena, tako da stvarno je završeno na najbolji mogući način, ovak je bio fenomenalno, tako da eto, kako ste se vi kao teniski savez Beograda uklopili u tu zamisao Merkatora? Dobro veče, Nenade, vama i sajtu Mali igrači i svim vašim pratiocima. Da, prvo bih iskoristio ovu priliku da čestitam Novaku Đokoviću na spektakularnoj 7. tituli na Australian Openu i da mu poželimo mi ispred Teniskog saveza Beograda i ja u svoje lično ime da ima još puno uspeha u svojoj, nadamo se, dužoj karijeri nego što trenutno Federer ima. Da, to sigurno doprinosi da ovi klinaca bude što više u tenisu. Želimo da Novak što je moguće traje duže, daj Bože da igra do 45. godine, to bi nama puno značilo, jer smo mi upravo dobili na popularnosti od kad su se ti momci i devojke pojavili. Do tada mi nismo postojali na teniskoj mapi, apsolutno, i samim tim smo, zahvaljujući njima, dobili priliku da se ovako predstavljamo kao sport i kao tenis i kao jedan sport koji je fantastičan, koji je viteški, koji je prosto svakog Grand Slema, svakog turnira Masters 1000 sve bolji, sve je nekako uzbudljiviji. Čini mi se kao da nekako se granice probijaju i da prosto je tenis jako se približio fudbalu, mogu reći. Primećujete malo to pojačano interesovanje od kako su Novakovi uspesi usledili u proteklih, ne znam, 6-7 meseci? Jeste, apsolutno se malo osjeća ta, da kažem, atmosfera pozitivnija od kad se Novak, da kažem, vratio na neki kolosek svoj koji mu je bio ustaljen. Prosto interesovanje veće, mene zovu kao koordinator za ovaj program Tenis DSPS, zovu me i svi sa svih mogućih strana i svih tržnih centara i da, upravo Merkator iz medija, vidim, me zovu često čak i da komentarišem što se tenisa tiče, ali mislim da je Merkator tu sa nama već drugi ili treći put i da oni nekako u ovo doba godine smo već tradicionalno ovde, gde to nekako spojimo sa Australian Openom i gde prosto eto u nekoj, da kažem, svečanoj atmosferi mi se bavimo decom. Da, tajming je idealan, rekao bih. Da, pohvalio bih kolegu Miću i kolegu Baneta koji su fantastični s ovim klincima. Bio je kolega Milan Sarovski, isto pre podne on i ja smo bili zajedno, tako da ima dece, ima, ja, sada je otprilike pola šest posle podne nedelja, da, sad će se ima to i puniti, dece, da, da. Ima dece, dolaze, interesuju se, vi dajete pitaju i flajere, za tenis škole, i sve, da, da. Mi dajemo flajere opšte teniskog saveza Beograda, klubovi, klubovi nažalost se ne pojavljuju, to me neću ni da govorim više, tako da evo, ovo je sjajna prilika, mi propagiramo beogradski tenis i to je nešto na čemu ćemo mi i u 2019. godini raditi. Evo, okrenuli smo već onako što se kaže. E pa sad kakvi su planovi, da, u sledećih mesec, dva? Imamo već sada, sledeća aktivnost je u drugom delu grada, Big Fashion 16. i 17. februar, smo tamo, tako da je to nešto što je već... To je početak drugog polugodišta. Kraj raspusta, da. Aha, pred kraj raspusta. To je pred kraj raspusta. Sve su već u Beogradu. Pa da, pa da. Dobro, eto, to je nešto što je, da kažem, već u najavi, što će sigurno da se dogodi. Isto ćemo tamo pokušati da malo animiramo klubove iz tog dela, ali kako bude, bit će, mi smo tu, mi ćemo se i dalje truditi da sprovodimo naš ovaj program, što je najbolje moguće uz veoma, da kažem, veliku i nesebičnu stručnu pomoć ovih momaka koji stvarno rade ovo, nimalo nije lako, sat vremena ovoga je jako naporan posao. Da, tu decu treba uvesti, prvi put su uzeli rak. Tako je, od 4, 5, 6 godina koji su, oni misle sad će oni da uđu i da igraju tenis, ali to nažalost nije baš tako jednostavno, mi pokušavamo da ga baš, što se kaže, nekako prilagodimo o deci da na kraju bar malo osete reket i lopticu
jer ipak ne možemo mi sad ovdje nešto da igramo, ali da se zainteresuju, čisto da se zainteresuju, jer smo mi s tom svrhom najpre ovdje da ih zainteresujemo i da pokažemo kako je to jako jedan sjajan sport i da evo, može čak da se igra i na ovako malih prostorima. Da, uspevate li da popričate sa roditeljima na ovakvim događajima? Pa da, evo, da. Baš je to i prilika, ovaj kao svojevrstni i neki jednodnevni sajam, seminar, kurs, a kako bi ga nazvao, gde mi... I za decu i za roditelje. Pa da, gde, bukvalno mi tu dajemo neobavezno, obavezno neke njima te uvodne detalje, objašnjavamo ih šta bi ih možda čekalo i kako ti počeci izgledaju, jer svi misle da je to... Da možda sad, i demistifikujete neke stvari, pa da sad mora da košta i, ne znam koliko. Tenis, i, da. Neće odmah igrati jer su mali, ali evo, oni već nešto se dešava, oni je pokušavaju da prebacuju, ali evo, ovo je kao neka svojevrsna radionica, da tako nazovem, gde je mi bukvalno... Tu smo i sa roditeljima, bakama, dekama, a slušamo šta oni imaju da nam kažu, šta da, pitaju, je njihovi predlozi, da. Oni pitaju, oni daju tu neke svoja viđenja, savete, ali mi smo tu da ljubazno ih uputimo na sve to šta i bi ih očekivalo i da ih prosto uputimo u te naše beogradske klubove gde će oni nastaviti da se bave ovim programom i da naravno kasnije idu na više nivoa, znači imamo tri, da ponovim, crveni, narandžasti i zeleni nivo, to je 75% sporija, 50% sporija i 25% sporija loptica od onih pravih, to je ITF od 2010. godine uveo, mi smo stvarno među pionirima, mogu slobodno reći i u Evropi, a u ovom delu Evrope, Balkana, smo sigurno među najistaknutijima koji stvarno sprovode program u potpunosti i imamo jako dobar feedback od ITF-a i od te cele situacije, da nastavimo tako i da što jače prezentujemo. Eto, to je nešto ukratko što sam mogao da vam predoći. Da, znam da ste sad došli sa Beogradskog kampa, pa ako može još samo par reći o tome kako teku te zimske pripreme u okviru Beogradskog kampa. Jeste. Do koliko je godina kamp, to bilo? Ovaj je kamp, pa 10 godina ja vodim, tako da ja i Milan Sarovski je sa mnom trener, da, u teniskom klubu u Classics. Mi smo tamo nedeljom od 16 časova. Evo, bilo ih je u početku četvoro, a danas ih je šestoro bilo. Mi pozivamo da se prijave na sajt Teniskog saveza Beograda do srede. Svakog ponedeljka je objava na sajtu. Će to trajati tokom raspusta? To će trajati, da, verovali ili ne, uspeli smo da do juna meseca, ja se nadam, obezbedimo sredstva. Svakog vikenda? Svakog vikenda je plan to do mnogo, juna meseca. Posebno zim, jer znači roditelji, ja to znam, da. To je plan da do juna meseca bude svakog vikenda. Mi ćemo pokušati, ako se više njih prijavi, da čak možda i pojačamo na 2 sata. Sad smo sat vremena na 2 terena gde bukvalno pokušavamo da ono što sprovode u klubovima, pokušamo da ih podsjećamo na to i da na neke osnovne stvari koje sam ja primetio tokom ove 3-4 nedelje koje smo bili, nekih osnovnih stvari moramo da se pridržavamo. Ne znam, što, recimo split step i tako neki stvari, i sad pričam sa stručnog aspekta gde stvarno to su neke među najbitnijim stvarima i to moraju svi da shvate, da te neke osnove moraju da se ponavljaju svaki trening, svaki dan. To su neke stvari koje su osnova, baza tenisa. A tehnika takođe bi trebala da se ispravlja, da se malo, onako što mi kažemo, ne da sada nešto sugerišemo pretjerano, ali da eto prosto svaki drugi, treći sat se malo na nečemu doradi, popravi, da kažemo popravi, ne da kažemo da ne valja, nego da se unapredi, popravi i da to bude još bolje sledeći put. Mislim da
malo sam tu video nekih situacija gde sam u startu odmah insistirao na tome da se te stvari rade i da prosto se tako dolazi i cilj mi je da ih disciplinujemo, da budu što više, da kaže, profesionalni i nadam se, neke su moje želje i mi sad vidjet ćemo sa mogućnostima, u kontaktu sam s nekim inostranim gradovima, ako uspemo da eventualno da napravimo tokom proleća ili maja, da, kad je raspust, neki susret, da mi odemo negde pa da ta deca dođu kod nas, prosto da vide i deca i mi i roditelji gde je ta generacija u ovom momentu. Da, i gdje može da se napreduje. Ja verujem i da ta koncentracija kvalitete, to su najbolje beogradska deca, jeste, već je samo po sebi dobra stvar, tako jeste, da uz taj da, stručni rad... Da, mi ih mešamo da igraju od dječaci i djevojčice. A što nemaju sebe, uvek u klubu, da. Jeste, i to je nešto što vidim već kako od djevojčice nekako su sad onako u stignuci spremnije za, jer znaju šta ih čeka s one strane, da moraju bar za 20-30% više da malo se potruže da bi osvojile poen. Da, i to je dobro, jer ta dečaci imaju i taj slajz i te neke stvari što od devojčice u tom imaju i drop shot, što recimo devojčice u tom uzrastu jako, da kažem, slabije prepoznaju te neke, anticipiraju te neke lopte, ali eto, mi to sve što je nešto, da kažem, i to je neka što mi primetimo, njih, mi to pokušavamo da im i ubacimo, da vidimo kako će reagovati nakon toga, da kroz basket drill, odnosno drill iz korpe, pokušamo da im malo ukažemo na te neke stvari. I eto, ovim putem bih pozvao njihove trenere da slobodno dođu nedeljom u 16 časova u teniskom klubu Klasik, da razmene iskustva sa nama. Mi smo otvoreni za sve sugestije, predloge, pohvale, a i kudenje. E, tako da nemamo taj problem, slobodno, mi smo tu, sve je transparentno i eto, najvažnija je vest da to bi trebalo da traje do juna meseca. Odlično, srećno sa svim tim i tako vidimo se i na sledećim događajima. Hvala puno.